Svečanom podelom 10 ugovora korisnicima subvencije za samozapošljavanje u okviru projekta Reintegracije 2 nastavljena je realizacija ovog projekta u Pirotu. Među dobitnicima ugovora za pokretanje sobstvenog posla, mladi ljudi različitih kvalifikacija. Novac ulažem u stolarsku radionicu. Moj deda je bio stolar, kod njega sam učio zanat, umeđu vremenu se preko puta mene otvorila stolarska radionica, 12 godine sam radio kao stolar. Imate iskustvo i želite sobstvenu radnju? Da, imam iskustvo i želim to da nastavim da radim. Nešto malo su mi, evo, grad Pirot, da se zahvalim, pomogao. Kažete mi, za sad radite sami, ali da li možda planirate da širite proizvodnju negde u perspektivi? Za sad ne, ali Bože zdravlje, godina dve da prođu, pa planira bi da zaposlim nekih radnici da rade malo i tako. Pokrećem posao kao logoped, to mi je struka i želim da otvorim logocentar. Pre svega bih želela da se zahvalim Reintegraciji 2, zato što osim finansijske injekcije koja jeste potrebna na svakom početku, taj neki mentorski pristup koje oni imaju sa nama i te obuke koje smo prošli, verujte da možda i više znači od ovih finansija. Pa kao i na svakom početku nam je potrebna neka stimulacija, pa evo ova finansijska injekcija neka bude naša stimulacija. Ja sam profesor engleskog jezika i književnosti sa velikim iskustvom i nedavno sam otvorila Centar za obrazovanje i prevođenje. Preko projekta Reintegracija 2 očekujem da dobijem sredstva, odnosno opremu koja mi je neophodna za jednu lepu učionicu, da bih mogla da držim kurseve, da ponudim neke možda malo neobičnije usluge u gradu, osim prevođenja, znači uvedem možda još neki strani jezik, jer sam i dobar govornik francuskog jezika. I također želela bih i da nastavim saradnju sa projektom Reintegracija 2 i očekujem da uskoro budem polaznik njihovih obuka za digitalni marketing, copywriting i sve ono što sam pisala u biznis planu. Ovaj projekat namenjen je podršci povratnicima i drugim socijalno ugroženim grupama stanovništva kroz mere ekonomske, psihosocijalne i institucionalne podrške. Vrednost pojedinačnog granta je do 3000 eura i praktično će kroz te sredstva biti obezbeđena mašine, opreme i materijali za otpočinjanje sobstvenog posla. Drago mi je što smo na ovaj način 10 nezaposlenih lica praktično uposlili. Ja bih samo negde da se nadovežem da je ovo samo praktično jedna od komponenata u okviru ovog našeg projekta, u okviru koga smo do sada obezbedili neko zaposlenje sa više od 30 ljudi i direktno podržali više od 16 poslodavaca koje su zaposlili nezaposlena lica. I sa njima smo zajedno poslodavce podržali sa 112.000 eura. Pored toga, u ranijem periodu 15 korisnika je dobilo plastenike u vrednosti od 30.000 eura i ukupno različitim aktivnostima koji će se i nadalje odvijati, jer tek očekujemo programe prekvalifikacije i dokvalifikacije, negde oko 400 korisnika je, da tako kažem, dotaknuto u gradu Pirotu zajedno sa ovim programom reintegracije. Projekat Reintegracije 2 traje do aprila 2025. Ukupna vrednost projekta je 400.000 evra. Nosilac projekta je nemačka organizacija ASB u partnerstvu sa inicijativom za razvoj i saradnju iz Beograda, a projekat finansira Nemačko savezno ministarstvo za ekonomsku saradnju i razvoj, a sufinansira grad Pirot. Nosilac projekta u Pirotu je Udruženje građana Ternipe.